ne čitam najavu, čitam njenu novu knjigu koja je uvek duhovita i uvek nas raspoloži, ma šta radili, ma gde bili, sada su svi manje više na istom, ali njene knjige, kažu, čitaju kad god idu negde na putovanja i kada su negde daleko, onda joj šalju i snimke i fotografije kako čitaju i umiru od smeha. U čitalačkim krugovima više poznata kao Milijana Natalija, a pravo ime Milijana Barjaktarević sa nama i njena nova knjiga. Pa gde si sakrila? Meda. Reći meda. Ja tebi uvijek moram donesem med i sa mašnicom. I sa mašnicom. Da. A kako si, mi smo se malo pre videle iza. I uspela sam da sakrijem iza leđa. Epasne si, hvala. E sad on može da bude novogodišnji i ne mora, može da bude ukras tako negde u dečoj sobi ili bilo gde, vidiš. A pa može i u kuhinji. Neodoljiv je sa ovom mašnicom, jer je tvoja ona profilna slika s mašnicom. Znači smo se zezali da imamo mašnicu. Sve smo za mašnicom. Gde ti mašnica, Milijana? Ako, ne. Nemaš. Danas si izgubila. Dobro, zato meda ima. Ne možeš sve, znaš, maska, naočare, ovo mašna, mislim. Ne ide sve. Evo, osma knjiga po redu. Da, da, osma knjiga. Svaka čast. Pa eto, to je, da kažem, rezultat u stvari svih onih naših druženja na Instagram i Facebook mreži, jel? Tu je jako puno žene, a i njih uvek moram da pozdravim, stvarno. I sad, eto, mi se družimo i onda se negde napravi kao neki skor na kraju, otprilike na kraju godine ja napravim tako jednu kao prosto retrospektivu naših tema i razgovora i naravno najduhovitijih komentara. I to u meni vri ta jedna potreba da to negde zabeležim i da to napravim tako kao neku hroniku. Prosto ja, eto, ako je to sad osma knjiga, to je sad već jedna hronika našeg društva, da kažem, u ovim vremenima i mentaliteta. Novim prostorima i mentalitetu, a sve to je humoristično i takvu knjigu čak nije lako, da kažem, stvoriti, jer to ti vrlo moraš biti precizan, da ne praviš generalizacije, da nikog ne vređaš, da nikog ne prozivaš. Tako je. Da ne praviš podele. Jeste. Vrlo je to škakljivo, znaš, šta god, i ti tako vrlo moraš da paziš. I sad dešava se da ćeš, na primjer, reći ja jako volim pse, a onda će neko tamo se povije, me za mene, ja ne volim pse. Ja mačke, ja da. Kreće, mene pas ujao, ja mrzim. I tako. Inače, ne znam koliko se baviš, ali bi bilo dobro da se baviš tim isključivim podelama, kada su ljudi, a mi smo dosta takvi, mislim, verovatno i u svetu, ne govorim samo nama, isključivi smo ili jedno ili drugo. Sve crno-belo, nema sad, jesmo li? Da li je to neka u mentalitetu potreba da se naš nadmećemo? Ne znam. Ili jednostavno smo, ja nisam primetila to negde tamo. Meni je satisfakcija kad je vidi da se neko smeje. Evo, imamo jedan snimak, poslala ti je, inače, kad govoriš o interakciji, tebi često čitoci šalju snimke i ovo je jedna od tvojih vernih. Ne znam šta ste našli. Jesmo, jesmo, sad će vidiš. Završit će po mene. Žena crče od smeha. To su takve reakcije. To su, mislim, ja imam jako puno takvih snimaka, ali prosto ne vole svi da budu objavljeni. Da. I onda ja poneki postavim. A verujte, i ja kad ga pogledam, meni vrati onako raspoloženje. Dođe mi sad da se smijem svem, ne znam ni čemu se smije, ali tako zarazno je. Da. Milijana, ajmo mi... Da nešto skuvamo. Pa da skuvamo i uspu, da pričamo i čitamo i da se smijemo. A moj Meda... Da. Pa vidi ga. Vole bi da ga stavim negdje da se vidi stalno ovako. Da. Ajde, Medo. Stao je, vidi. Jel stao? Bravo. Tako, da nas posmatraš, da uvek podsjećaš na ovu do mene. Slobodan dan. E, i sviđa mi se naslovna strana. Da, kakva je ironija. Aj, reci. Sve tu ima. Sve tu ima. I veša i svega. Jeste. Znači, slobodan dan, današnja žena koliko radi, otprilike i kad ima slobodan zvanično dan, ona će da se naradi po kući. I onda... Pričaj mi o tome. To je moj jučerašnji dan. Danas neću ništa, a onda... U 10 uveče sam stala. Može, to se mora pobeći od kuće taj dan. Inače, kuća robije. I onda nju sad iza nje stoje sve te tako, čekaju je, vrebaju je, pegla, veš, sudovi. Sudovima sve. Sve, ne znam da li... Fale tu deca sitna još. Ovo nisam ja. A ja sam mislila da jesi. Nisam, ali je ovaj dizajner Dalibor odlučio da... Ja sam rekao, stavi jednu devojku koja će tako da gleda
u more i kako je ona ide sada da se provede, jel, da se opusti. Dok se ne okrene. Ali, da. I tako da je on našao, da kažem, liči da tebe. Čini mi se mnogo mlađa, sad ne znam, ali... A kako znaš, molim te. Otprilike. Gde piše? Da. Ne. Šta je slobodan dan, tamo lepo može, evo piše. E, da. Ima sigurno i ovde negde. Da, da, kad mogu slobodno da se odlučim da li prvo da perem veš ili prvo da usisavam i kad mogu slobodno idem u nabavku da slobodno skuvam šta god hoću. E, to je to. Slobodno možda biraš. Da. Slobodno biraj šta ti bolje. To su divni ljudi koji su radili ilustracije, moja Jelena, prijateljica. Jo, sjajno, znači slobodno birajte, izbora koliko hoćete. Da, može slobodno, da. Prvo kupatilo ili prvo kuhinu. Jeste, jeste. Slobodno volja, mi to imamo. Evo ja ću sad slobodno da slobodno skuvam jedno jednostavno i lepo jelo, a sito. Dakle, zapečene makarone sa čuretinom, boranijem i brokolijem. Da, evo ga. Znači luk iseckamo. Pa da. Prazi luk ili obični? Pa znaš šta, mislim da je prazi luk malo daje jači. Dobro. Moj sin sad ga često koristi, pošto on znaš da sam govorila da on voli da kuva i on sad svašta stavlja. I sad se nešto baš često stavlja praziluk, a meni se čini da on malo ima ipak intenzivniji od obično. Birajte, kako volite onda. Ne majka. To kad kažu, ova nije nikakva majka, ali to. Nešto mi nije dobro, pitam ih ko će po hranu i kreće. Ja sam bio prošli put, ja sam se dogovorila, moram da idem, a šta ti radiš, ležiš tamo samo. Tačno ću im napraviti boranju bez mesa uz hleb od juče, pa nek idem u pakao. E, vala u pravu su. Potpuno. Da, da, da. Svako ima neka bitna i neodložna posla. Neće, pa kako. Pa ja kažem, dok se oni dogovore ko će da izađe da pomogne, ja sam već unela to što sam bila u nabavci. Pa da. A te kad donesu pogrešno... Pa da, da. A onda se neće vraćati, to sigurno. Jel dodajemo nešto ili čitam dalje? Dodajemo. Dodajemo sad mlevenu ovu čuretinu. Koliko? Jedno 400-500 grama još. Mlevene čuretine? Da, mlevene čuretine, da. Sobni bicikl, ovo mi je odlično. E, da. Ovo, ja mislim da svaka od nas... Bar nešto. Bar nešto. Kaže, statistike kažu da ima puno žena koje ovako razmišljaju. Ma, uzet ću ovaj sobni bicikl, traku za trčanje, nek ide život. Nemam vremena za fitness, kod kuće ću fino, kad god ja hoću, e, to je pametna investicija. Za zdravlje i kondiciju. Pa posle tri vežbanja, na njima stoje tašne, majice, jakne, kape. No, odličan čiviluk. Veruj, kad sam to napisala, znači ja ne znam da je jedna od onih žena dole koje su komentarisala rekla da, da, ja i dalje vežbam. Ne, sve visi. Visi sve, da. I to je živa istina. Da. Ima kod moje mame jedan takav u sobi. Da, da, da. Doduše stoji i na onoj dasi za peglanje, dosta ume da stoji svega. Jeste. Kod ovih što manje peglaju. E, sad ćemo dodati ovog pasiranog paradajza. Koliko? Pa ovde može malo i više. Dve one, sad, kako bi rekla, dva pakovanja. Aha, onih, dobro. Pela taj paradajz, kako god. E, kad smo kod vežbanja, evo, na tvom Instagram profilu, sad ću da otvorim kako vežba Milijana. Evo, dobro, drugi trbušnjaci. Šta bi srećim? Pokri se, fino, na kraju. Tri umr glave. Da, da. A ne, može, to treba kontinuitet, znaš. Nema se vremena, pa šta sam. Nema se, ma da. E, jel dodeš? E, sad malo boranije. Boranije. To će neće sve poslije još da ide u rernu, da znate. Da, da, da. E, rođendani, kaže. Moja deca su sada velika. Daj im keš za rođendan i doviđenja prijatnom. Još to me tek čeka, izgleda Milijana. Ali sećam se kad su bili mali. Pa još 40 njih malih, sutradan si jedino za infuziju. Pričaj mi o tome. Znači, jedino je što sad u ovo vreme korone, što nema tih rođendana, pa tu smo se svi malo odmorili. Da, da. Pa da, žao mi zbog deca, ali ajde. Prvo se par dana ranije pripremaš psihički i finansijski. To je istina, ko svadba je svadba. Da, da. Što znači, svako se sa svakim posvađa. Da.
A onda cirkus sa sve trapezom, igraonica u stvari i animatorima. Ja, o Bože, kako ovo sve živa istina. Rođendan i da, i sad je tu poslednji, da kažem, u nizu njih bio ćerkin 18. Ja da sam samo rekla na kraju, kako kaže. Trend prođe, kao trend prođe od prvog velikog mede, koji beše veći od slavljenice, preko lutaka, suknjica, mašnica, do punog gepeka pića, pijanih, ali i prelepih buketa za njen 18. Istina, živa je sve ovo. O, tako živa. Pravi presek, pravi život. Presek, da. Evo ga malo brokoli. Brokoli. I suvizačin si ovde stavila za kraj. Da, suvizačin, da. Dobro. Ovo je tako tačno, ovo se ja sećam. Mislim, još nisam da... Spavač u kod. Ima jedna pojava kod mladih koju moraju da prođu svi. I omladine i roditelji omladine. Pojava se zove spavač u kod drugarice. To je tako tačno. Još nije naučno utvrđen procenat spavanja baš kod drugarica. Teško je za utvrditi jer su u pojavu obično uključeni svedoci istih godina. Tamara, Milana, Mina. Sve oni spavaju kod drugarica. E tako? Sve one, kako ne mogu ja? Pa normalno. Ja sam isto tako. Ti sad dokaži da one spavaju i sad evo ključna rečenica. Ja sam tako isto spavala kod drugarice, pa se udala za drugaricu, rodila drugarici dvoje dece. Šta da ti kažem? E, moja ti. To ti je mladost. Šta ti je mladost? Jeste. Aj, sve je to lepo. Sad sve, da, sad ćemo znači ove... Kuvane makarone. Kuvane makarone isto izmešati sa sve zajedno ovim sadržajem. Pa tek onda ide da se zapeče. Da, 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 da. I sad ovaj pavlaku. Dobro. A šta jedno pola, recimo, čaše? Da bi bilo sočno kad bude šta bilo pleh. Pa ko voli da može i celu. E sad to ćemo u jednu ovako zgodnu i lepu činiju. I rernu smo uključili. Da, da, da. Da bi imaš gotov, dobro. To, znaš kako će se lepo da se ovde najede jedno četvoro. To, dobro, pubertetlija, da. Da, da, da. Ove na dijeti, ne. E, čekaj sada. Muškarci za volanom, oho. Redki su oni koji kad voze, ti se osjećaš fino, ugodno, opušteno da zaspiš. Ja tako muškarca ne znam. Pa ne znam. Uglavnom voze tako da se sva preznojiš, kočiš nogama, izgovaraš molitve, prolaze ti slike iz detinjstva, ja ne, ja samo, pazi, pazi, pazi. Koč. Jel da? Da, obavezno to se, da. Jer on mora svakog da pretekne, svakom da se zalepi za tablice od pozadi, da dokaže kako je pravo muško i pametniji. Koliko puta sam se posvađala jer nije hteo da uspori na onu brzinu od koje mi se ne znoje dlanovi. Tako, tačno. Jel da? Jel da? Ja ne znam šta je to. Zašto žene nemaju tu potrebu da se dokazuju u saobraćaju? Ja mislim da... E, sad stavljamo. Ajde. I samo nemoj pazi ako je vruće. Boga mi uzmi za svaki slučaj. Ja, Milijana, lepo, fino da sednete i da uživate uz njene knjige, da se malo raspoložite. O, raspoložite, da. E, čini je za voća. Gledajte ovu. Evo ga. Vidiš ti kako to. Znaš šta, hoću da priznam i ja. Lepo izgleda. Neuporedivo više volim knjige nego kuhinju. Da, joj, isto. Izvedi čime hoćeš. Čime hoćeš. E, pa može s ovim možda. Evo, ovo sve posluži, sve radi što hoćeš. Činija za voća, ovakvu činiju si imam u kući. U činiji za voća na prosječnom srpskom stolu svega osim voća. Baterije, računi, uvek sveži, gumice za kosu, makaze, punjač, grickalica, naočare, selotejp, hemijska, lekovi, nešto šminke, šrafciger, metar, sat, kompas. I šumeći vitamini. I šumeći vitamini. Umesto voća, jel? Jaj, tako je istina. I uvek se nakrcka. I uvek kažem, neću božu. Nema šta nema, a voća ne. Da. E sad, a činija za voće. Jeste, jeste. Jako lepo izgleda. Izgleda divno primao. Hoće neko da isproba iz publike ili da ja prinesem publici? Prinesi, posluži koga god hoće. Ko je gladniji? To, to. Izvolite. Kaže, kupila ja jedan put u naletu životne radosti satensku posteljinu i veš. Jedan je život nekive. Uopšte nije slan. Tako oni kažu u filmovima. Nastavi. Ovaj lego u to, zaspo za hrko, da sam bar mogla da vratim, da kupim neki plek za podvarak. Njima samo daj da jedu, čuj saten.
To je kad si romantiča, znaš. Ti se utegla dotara. I kad uopšte odrastaš na onim hollywoodskim blockbusterima koji se isključivo bave romantikom i onim happy endom. Pretty Woman, Titanic. Pa ti stane na onaj vrata, pa ti malo tamo, pa krene muzika. Titanic, ja sam se i tu negde našao, kažem ti kakav Titanic, kao ono, on je nju držao na onoj dasti i on se smrzao da bi ona preživala. Kakav ovaj bi se popio, još bi rekao ima šta da se jede, pomeri se, šta se raširilo. Tako da, mislim, ja i dalje onako verujem u tu neku romantičnu ljubav, ali nekako... Ona godinama se pretvori u realnost. Da je više ima na filmu nego u realnosti. Što kažete, kako je klopa? Pa mogu da kažem za moju ukus je odlično. Jel sito? Tama. Sito. Ja ću da pojedem još jednu turu, ako može. Još jednu turu? Ha, može. Milijana, vidi ti nju. Jedna od stvari koju si vrlo lepo objašnjavala, to je u vezi sa čarapama. Pa ne, ovo je, ja ne znam kako da nazovem ovaj problem. Hoćemo li, moja Milijana, ko će brže? Na 3, 2, 1. 3, 2, 1, ajmo. Ovo smo već. Čekaj, zavrćeš? Zavrći. Ne zavrćem. Zavrći. E, sad da zavrćem. E, pa vidi. Ona hoće da zavrćem. Opet da pobegne. Opet će da pobegne. Za koga oni navijaju? Ne znam, za koga navijate? Ja stignem i da ih uvrnem. Evo, ja sam ih uvrnula, evo, vidiš da ih uvrćem, šta hoćeš? Čekaj, a ti, ovdje ima sve iste, zamisli da su crne. A zamisli da ne imaš istih. Pa to ti kažem. Ostane, ja hoćete mi dati ove kako su... Milijana, ona hoćete mi dati. Ove su divne. I ove imam za svečano isto možda. I imaš za svečano. Baš za danas svi. Ona komentariša koje se sviđaju. E, oni su umorili od tapsanja, vidi ovo. Suto srce. Znaš, ti kažem foru. Kaži mi foru. Ovako, ja imam veliku fioru. Dobro. I kad se sve tako različite, ja uradim ovako. Ne staviš na fioku sa strane. I onda stavim ovako. I onda ih pregledinjeti je. I onda lakše, razumeš? I samo ih ovako, evo vidiš. To ti nije loše, da. A je li imaš negdje sa strane u ormaru, tamo gdje ti stoje one koje nemaju para? Čekaju. Čekaju. Ovdje se zove ove što čekaju. Jes, imaju čekalice. Imam i ja. Imam jednu gomilu čekalice. Da se pojavi bliza nas. Uvijek računam, nekad će se pojaviti. I ovi nisu loši, tu vidim, pamuć. Ali imam neke koje godinama već čekaju. Ima. E, a znaš što se desi? Čekaj da prvo ja pobedim, moment. Čekajte, prvo ja da pobedim. Šta se desi? Desi se da kad bacim te u kantu napolje, odnesu džubretari, pojavi se. Pojavi se kad se odrekneš, te reko, nema je godinama već. Jel ne reš? Nije ja pobedila, je! Kako znaš da si pobedila? Ovo je nagrada. Evo nagrada. I evo jedne rasparene, čak i sad. Eto ti. Ovo je neverovatno. Da. Jedan, dva, što ko znaš da si pobedila? Tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest, dvanaest, trinaest, četrnaest, petnaest, šestnaest, sedamnaest. To treba više vremena. Ona je dobila kratke preko veze. Sedamnaest. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedan, tri. Ajaj. Nema veze, daću ti ručak, maj. Ja ovdje kuvam svakog dana. Biće. Eto, to ti je, vidiš. I šta fali? Ali zabavna je igra. I šta fali? Slobodan dan, naše Milijane Barjektarević, nova knjiga i ja ću tebe zamoliti za kraj da pročitaš nešto po svom izboru. E, ajde da vidim. Ajde. A vi uživajte uz ručak, ja ću još da serviram. Može? Može. Da fino jedete. E, da. Kako iznervirati tinejdžera? Naprimjer, reci mu dobro jutro. Taguj ga na Facebooku, Instagramu. Zagrli u javnosti. Užas, jeste. Skuvaj boraniju. Pusti tvoju omiljenu muziku iz 80-ih. Živa istina sve. Budi nezainteresovan kada se obukla za izlazak pa pita kako mi stoji. I sad ti moraš da kažeš ona, ti, naprimjer, to šta ja znam. Jao, znaš, naljuti se. Znači, kad hoćeš da iznerviraš, budi nezainteresovan kako se obukla za izlazak, ugasi mu kompjuter pa pobegni.
To ne smijem ni u životu. Ja to radim sada. Kao nekad kad smo bili mali, jesmo, bili vandali, pa smo pozovemo lift, pa pobegnemo. Pa ili dole zvonimo na interfon nekome, zovemo pa na interfon, ili pozvonimo na ulica, znaš, pa mi smo odrasli naselje, pa ulica, pa onda zvoniš na stan, pa pogneš, zvoniš na kuću, pa pogneš. E, koliko smo to radili. Dobro, znači, ugasiš mu kompjuter, pa pobegneš. E, kaži mu da nemaš više para. Misli, dođe sada čerka i traži nove cipele, patike, ja kažem, nema. To, znači, jeste, to je smak to sveta. To je strašno, da. Kako nemaš i tako dalje. Ekstra savjet, udomi psa da ti se bar neko obraduje kad te vidi kod kuće. Tinejdžeri. Milijana Barektarević ili Milijana Natalija i jedan slobodan dan. Slobodan nikad dan. Nemamo realno, jedan. Ali novu knjigu imamo. Želja. Hvala ti. Hvala.